Predsednik opštine Ub Darko Glišić na otvaranju 13. Repasaž Festa u Ubu uručio je glumcu Nenadu Jezdiću nagradu Raša Plaović za 2018-2019. Godinu sa likom ovog velikana dramske igre. Nagradu dodeljuje Narodno pozorište iz Beograda za najbolje glumačko ostvarenje u sezoni na svim beogradskim scenama, a plaketu Raša Plaović opština Ub. Prestižno priznanje Jezdiću je pripalo za ulogu Gazda Marka u predstavi Nečista krv, prema motivima istoimenog romana Bore Stankovića u dramatizaciji Maje Todorović i režiji Milana Neškovića. Uvek postoji neka drugačija mera pozornosti, pijeteta, odnosa, čudno je to kad si, to nekako, kako bih ti sad to onako objasnio plastično, što plastičnije, kao kada bi mi nagradu neko sasvim moj, iz bliske moje porodice dao. Nekako, znaš, važno je, dragoceno je, lepo je, i u kontekstu ova nagrada se daje u kontekstu one beogradske pozorište nagrade iz Narodnog pozorišta koju sam ja dobio za 18. 19. Ja sam srećen zbog toga, ali postoje i stvari koje mene zapravo još srećnijim čine kada je u pitanju UB, postoje stvari koje su meni kada je u pitanju UB važnije i dragocenije. Pa to su ljudi sa kojima mi komuniciramo već 2 godine, to je vaše strpljenje prema svim ovim televizijskim projektima koje smo vam natovarili, to nije jednostavno kada se u jednoj varoši koja je realno ipak varoš, kada se toliko sjati televizijskih ekipa, pa se toliko snima, pa se toliko radi, ali zaista kao što je Tika Stanić rekao, jedno vanredno smirenje, fokusiranost i spremnost na žrtvu i na trpljenje od strane filmadžija. Nismo imali zadovoljstvo u provinciji, na drugim mestima, da baš tako lako radimo, da se toliko dobrodošlima osjećamo. I ja sam ponosan što je to, što je moj UB baš tako percepiran u očima ovog filmskog sveta. Malo pa čujem, neko dolazi na UB da nešto snima, malo pa čujem, neko ima potrebe da snima nešto u Valjevu. Ali ja hoću reći, nagrada je dragocena, važna i lepa, ali meni je mnogo dragocenije šta će biti posle te nagrade, šta će UB meni predstavljati i šta ću ja UB predstavljati svaki put kada prođem kroz UB, a to je barem 3-4 puta nedeljno, budući da sam na 23-4 km odavde od vas. To je, gledam nekako da sa nekom merom jednostavnog promišljanja se odnosim prema tome. Inače nagrade, koliko god laskave bile, a jesu to, inače nagrade koliko god hranile gordost i sujetu, a to čine, inače nagrade ja doživljavam kao bivše pojmove. Ona se desila sad i ona više ne postoji, mora dalje da se radi, mora dalje da se stvara, da se mašta, da se traga, da se izgara u ovom poslu. Eto. Pokušavam da budem onako što više vaš i da vas kao sagovornike učinim što više mojima, da ne pravim neki koloplet nepotrebnih informacija i senzacija, ako razumeš. E, pa evo ovde, tokom razgovora smo čuli, da ne biste smatrali da je smak sveta da niste upisali akademiju, imali ste neku drugu opciju, upisali ste, postali ste poznati, onda je opet došlo... Moram ti sad reći, ajmo sad onako da budemo neposredni i živi. Postali ste poznati, to toliko mene opterećuje, ako me razumeš tako, što ti kažem kao čoveka. To je sad, to je jedna od, ajde da kažemo, neophodnih, ne uvek milih i dragih posledica. Ali želeo sam baš da večeras sa Ubljanima tu jednu stvar svedem na neki razuman nivo, pa sam i rekao, pošto je Ćiša bio i onako prvi čovek preko koga sam ja komunicirao sa pozorištem i o pozorištu, pa je bilo logično nekako da pričamo o tim stvarima, pa smo se to dokačili tog prijemnog, jer on je tada bio baš onako sve prisutan u tim danima kada sam se ja upisio posle. Naravno, to je posle krenulo nekim svojim tokom i nekim svojim putem i svojom putanjem. Ali ja zaista se upinjem iz sve snage da budem onako, da ne budem poznat, nego da budem... Priznat.
recimo i tako, ali to opet se može tumačiti kao neka potreba sujete ili ne znam čega, ali divno je to kad jedna baka je rekla, kaže, neki živo i zdravo i neki sa ljudima, dete, kako su misle dete se rađale, neki živo i zdravo, neki sa ljudima, neki živo i zdravo, četiri puta kako sam, neki sa ljudima, baba, šta ti znači to neki sa ljudima, kaže, da bude sa ljudima, da ga ljudi cene, da ga ljudi uvažavaju, da ljudi hoće da razgovaraju s njim, da hoće da se druže s njim, da se pitaju sa njim, pa tako i mi. Nešto sam drugo htjela da vas pitam. Hteli ste u jednom momentu da odustanete, rekli ste da ste se čak i na određeno vreme povukli, a sad evo vidimo, spremni ste da igrate Šekspira, Makbeta. Šta se to desilo? Da li su te oscilacije normalne u glumačkom svetu? Faze, to da. Da, te faze, s obzirom na to da smo čuli šta je Nobelovac Ivo Andrić rekao o glumačkom zanatu. Jeste, ali ja ti moram reći, ja zaista onako slobodu svoju doživljavam pre svega kao slobodu mišljenja i razmišljanja i poimanja o ovom poslu i o stvarima svim koje su vezane za ovaj posao. I ja ne robujem tim predrasudama. Kao i svi, pa eto, ja moram ti reći, čini mi se da je i Nobelovac malo zapao u tu klopku predrasude o glumi i o glumcima, o teatru i o pozorištu. Ja ti moram reći da se ne prejedam, ja ti moram reći da nisam labilan čovek, moram ti reći da se ne napijam, kao što je to etika u svojoj besedi i observaciji Nobelovskoj pričao o glumcima. I mi jesmo jedna generacija, naša generacija jeste jedna koja je onako na svoj način incidentna. Nikad se nisam ja prepustio toj kolotečini koju ti pozorište svakako nameće u svojim fazama, ali nekako je jako važno biti svoj, imati svoje ciljeve i ići, što kažu, do svojih pristaništa, do svojih ciljeva svojim putevima. Nikako nekim tuđim, nikakvim falsifikovanim putevima. Otuda sam i ja u jednoj fazi svog života, ne tako davno, shvatio pa da nije možda sve u ovom poslu, da ako treba da se desi, desit će se, ako se ne bude desilo, neće biti ništa strašno, desit će se nešto bolje, nešto veće, nešto drugačije. I meni je uvijek važno da se dešava nešto drugačije. Nikako sada da sebe dovedem u neku fazu da ja ne mogu bez ovoga. Ili ne daj Bože da sad odem tamo pa sam na selu, pa sad kažem, ja sam samo neki samostalni poljoprivredni proizvođač, pa neću ukoliko mi je nešto intrigantno, ukoliko mi je nešto zanimljivo, nešto što me kopka u pozorištu, pa da ne odgovorim na takvu vrstu obaveze. Ne, ja samo gledam onako, radim po slobodi svoje savesti, svoje etike i svoje estetike. E, pa vaša estetika, pretpostavljam, ogledat će se u premijeri sledećoj monodrame Knjiga o Milutinu Danka Popovića. Čini mi se i oni koji ne čitaju knjige da su to delo pročitali. Zašto ste se, kako ste se opredelili? Omiljena pesma Smrt seljaka, znamo o čemu se radi ovamo kod Danka Popovića. I ovo je seljakova smrt, samo seljakova smrt. Tako je. Kako ste se opredelili, kad možemo da očekujemo premijeru? 11. je premijera u Zvezdara teatru, odmah potom i ovde, i mislim da će da bude, da će da bude nešto što će strahovito lepo i skladno neke moje krugove i neke moje oblike da zatvare. I imamo to divno delo, imamo taj divan karakter, trpeljiv, human, hrabar, negord, neosvetoljubiv. To su zaista te kategorije koje su nestale sa lice zemlje kada su nestali te starine naše. Te naše, to su onako, ajde što su starine, ali to su onako umetnine božije bile su ti ljudi. I taj Milutin je sve to prošao, krotko, trpeljivo, i vidi kuda vodi taj rat, i vidi kuda vodi svaki rat, i vidi kuda vodi svako bratoubistvo, i vidi kuda sve onako vodi, ali u jednom trenutku kaže, a Srbija mora da se brani. E, to je ono nešto, to je nekako, ovo je Golgota jedna, monodrama u količini mojih obaveza, monodrama u meri stvari koje sam ja na sebi, na pleće natovario, i onako suicidna, kako bih ti rekao,
ali sam nekako uspeo da se fokusiramo prethodna dva meseca, pošto smo završili kamionđi ovde, i da to dovedem do neke faze dovoljno žive i dovoljno moguće da mogu da izađem sa tim pred publiku, ali sam siguran da će da uzrasta igranjem, siguran sam da će to ljudi gledati, siguran sam da daje jednu dobru analogiju stvari i percepcije moje kako sela, tako i našeg naroda i naše zemlje i naše otadžbine, kako kaže Milutin. I dobro je da se osjećam jednu vrstu i ljudskog i ratničkog i kreativnog i duhovnog priziva da se ispriča nešto o sudbini tih ljudi koji su nas stvorili, koji su nas učinili slobodnima, koji su nas učinili ovakvima kakvi danas jesmo. Na njihovoj žrtvi, na njihovom pepelu mi počivamo, naši se temelji uzdižu, a zaboravljeni su. Jel kaže Milutin u jednom trenutku, kaže, sve pogledam kao ono mesto, kao onom paklu gde nam izrenjaviše i pobiše volove, i kaže, sve se mislim, da će ovo naši unuci i praunuci smete da zaborave? Da će ovo biti opisano? Pogledam, kažem ti, na ono mesto i kažem sebi, ja šta će, nego će da se zaboravi. Ko može ovo da opiše? Ko da piše, kaže, ove nesretnike što pore konjske leševe i jedu da ne bi umrli od gladi, nego od bolesti? Ko da piše ove zbegove što se vuku za vojskom koja je jadnija i mučnija od njih? Ko da opiše onu četu đaka što je zalutala u albanskim, u arnautskim gudurama i vejavicama i umesto na more stigla na nebes? Kaže, da je Bog hteo da to ostane zapisano, on bi ovakvu sudbinu dodelio narodu kakvom čitljivijem, narodu pismenijem, narodu manje zaboravnom nego što smo mi. To je priziv, to mora da se čuje, znaš, mi to moramo da doživimo. E, ako sam ja svojim trudom i da kažemo i svojim umećem, ako ću da postignem to, nije mi teško. Vidimo se ovde, pa pričamo o Milutinu.